I pozdrav drugari, dobrodošli u novi video. Registrovali smo zastavu Poli, sad radimo test vožnju. Znači testiramo je malo duži put, malo duži, 40 km, ali nikad nisam išao dalje s nju, samo sam je prikazao na prvi video kad sam je kupio. 5-6 km, sad idemo malo dalje. Tovarimo je sa teret, jedno 70 metra šipke, nazad da vidimo da li će da stane, kako će vuče kad stane, kako se ponaša na put, generalno prazna, kako se ponaša pod teret, koliko podnosi teret, koliko možda stane itd. itd. I da je testiramo pre svega kakva je ovako generalno stanje, ali do sad sam već nešto video, to ćemo sve usput ispričamo, ajmo na put. Možemo da krenemo, prijatelji. Zastava se fino kreće, prijatelje, jedini mali problem što sam primetio, mislim da sam to rekao i u prvi video, da je nekako trap tvrđi, ne znam da li je generalno to kod Poli ili je ovaj trap malo lošije stanje, upoređujem ga sa moju zastavu 101 ili je ovaj trap malo lošiji od moju zastavu ili je pa moj trap na zastavu u zavidnom stanju. Stavio sam nove gume, sve novo kod trap, tako da moguće za to da mi lako mi ide moja zastava, znači ko servo da ima, ovo mi nekako teže. Zato pravim razliku sad kad sedne, mogu da uporedim i to je. Ali dok, na primjer, prednost Polija, ne prednost, pokaži ručnu, što nisam ispustio. Prednost Polija, ovaj menjač, mnogo mi više odgovara, mnogo lepše ide sa menjačom 5 brzine, a verujem i da manje troši. Ljudi, treba neke šipke da idem da uzimam, pa rekao da vam snimim, pošto ste držili klipovi sa zastavu Poli, a i taman smo je registrovali, pa da vam bacim neki snimak, ne bi znao koje bi ideje sad mogu da vam snimam sad kad je registrovana. Ako imate neke ideje, pišite u komentarima, sve ćemo da poslužimo, da vidimo kako ide zastava Poli u preticanje. Tri dana kasnije. Ovo mi je tehnički prva vožnja malo dalja sa Poli, pa rekao da vam prenesem prva iskustva i prvo iskustvo sa teranje tereta, nikad nisam stavljao ništa u nju. Beži kjer, nikad nisam je tovario s ništa, sad imamo jedno, ne znam ja, mislim da ima između 70 i 100 metra šipke, tako da ćemo da vidimo kako će sve to da prođe. Ide zastavica Poli laganim gasom. I ljudi, stigli smo na utovar, kreće utovar. Što neće bro? Beje. Krećemo, prijatelji, natovarili smo oko 100 metara šipke, ne znam koliko je to kila, ali ima dovoljno prostora još, ja mislim da još može da drži, ne osjeća brate ovo što. Nikakav teret nemamo toliko, ali problem je ona boca, ću vam pokažem posle, napred smeta, mnogo bi volio bilo da nema plin, ili da je boca negdje sa strane, ali za sad je sve ok, prijatelji, idemo polako, pojavljamo posle utiske. Garderoba iz Milana, pare pune su nam kese,
Svako veče, snije malo put da vide prijatelji kako se kreće ova ljuta transporter mašina. Snije malo pozadi kabinu, kabinu. Ide teret, prijatelji. Sad smo teretnjaci. Pišite u komentarima šta bi mogli još da prevozimo. Evo, prijatelji, bezbedno smo stigli, sad ćemo da stanemo, da vidimo o čemu se radi. Evo, prijatelji, ovo je bila neka test vožnica manja, nije neki teret u pitanju, ima oko možda 100 kila, 100 metra, ne znam, ja iskreno, prijatelji, da ne pričam na pamet. Samo sam htjela da vam snimim test vožnicu, pošto tek sad je registrovao, tako je stojala. Možda bi mogla još malo da se prisredi pa da radimo neka kampovanja, putovanja, vi pišite ideje šta bi mogli da teramo, ako imate neke ideje za neke turice i dalje, nije problem. Mlad dečko je spreman na ture, brad. Tako da, samo još zastava da izdrži. Mogli bi još da je prisredimo, nije baš u najsjednije stanje, ali nije ni loša, tako da ne znam, da ne dužimo više, prijatelji, test je prošao okej. Krećemo u neki dalji testovi, vi pišite ideje, opet kažem, subscribeujte se ko nije, zapratite na Instagramu Aleksić Moto, lajkujte video ako vam se svideo i to je bilo to, prijatelji, do sledećeg viđenja, srećna Nova godina i sve najbolje. Pšu.